Pre 20-ak godina od kada se Albanija otvorila prema svetu, momci iz goranskih sela u regiji Kuksa, na severu ove zemlje, na granici sa Kosovom, masovno su otišli na zapad, najviše u London, gde rade ili se školuju i retko dolaze kući. Mnogi se tamo i žene. Mlade devojke našle su se stoga u jako nepovoljnoj situaciji. Prinuđene su da se udaju gde im se ukaže prilika ili da rade teške poslove u svojim selima, a ako se udaju na Kosovo, to je za većinu njih velika sreća. Naše dejke ovde se mužet na godine 24, 23, 25. A ide vo škola? Ima šo idet, ima i šo ne idet. Sega šumica šo se, sega oja vreme šo došlo, pući se vo školu. Nema jednog godina sakt da bide, može svekako koga što saka, osim koga što najde dete što ga saka, ja dobitam. Pujče kad će dojet deca što se nadvor u druge države ili za na gurbet i kad će dojet će prcaj se i neće ga zemljati. Ali odavde se mnoge devojke udaju na Kosovo. Kan, za se ovdje. Ne znam ovdje zašto. Pa, veliki tamo je pa ubav život. Po ljudi se po emancipuane, kada rečeš, i im počajcuje da žive tu bavo, zašto ne? I želuje da ide tamo. A da li vi ovdje imate dosta momaka? Ne, se mnogo izbegale i bilke dejke ostanale i tako, bilke ovdje, za ovdje. Kažu čili za kosmet se mužimi. A na 20 ne faća. Neko faća, neko ne faća. Ko je pospremno, ide porano. A u škola? Ne smo u škola. Zašto ne u škola? Smo svršili mi. Do osma, a? Do osma, ili smo imali kjede posle golema, pa doma smo sadali. Skoro sve naše sagovornice ističu teške uslove svog života. Rad na njivama, žetvu koja se još uvek odvija ručno, te rad sa konjima. A kako izgleda kada se neka od njih uda na Kosovo? Jedna od njih je i Fida Nuriši koja se iz zaseoka Ribare naspram Orčuše, 20 km istočno od Dragaša, pre nekoliko godina udala za Slađena Nikolića u Jažincu kod Štrpca. Ona najpre kaže šta joj je bilo čudno kada je stigla u ovo selo Sirinčke župe gde ima još oko 20 njenih sunarodnica. Pa čudno se ovo. Kad sam došla gledaj drugče tamo, drugše. A se pokajala što je došla ovdje? Ne. Imate ovdje mašine, imate? Mašina, frižider, sve ima. A tamo? Jesi tamo, jesi, ja sam imala kuću, sve. Ova mlada žena prisjeća se i prvog susreta sa svojim suprugom. Preko nekoj prijatelji tamo iz Albanije sam imala i on vamo iz nekoje i tako smo se popoznali. Kako ste se verili, kako šta? Ne, odjedanput smo se sviđali i smo se uzeli. Da, svidjela mi se ja njoj, ona meni, tako da nije bilo nikakvih problema. Ona je malo mlađa od mene, ali nije bilo nikakvih problema i prema tome ona je pristala da dođe, videla kuću, ja sam bio kod nje. Svidio sam se njihovi rodbini, to jest tastu i tašti, tako da sve je bilo normalno. Uzeli smo se i eto, nastavlja se život dalje. A kakve su žene iz albanskog dela gore kada se udaju na Kosovo? Možda neka mala razlika postoji između devojaka, zato što ovi su, šta je znam, naše devojke su malo više... Da, kako da kažem, da uživaju to sve, a ove iz Dragaša, one su malo više za poljoprivredu, eto, navikli, mislim, taj život tamo navikli, međutim, kad dođe, oni kad vidu kako se žive ovde, ipak tamo se obrađuje drugačije, kao što sam rekao, drugačije mehanizacije, drugačije, mislim, drugačije se obrađuje zemlje, sve mi ovde mehanizovani, sve, tako da je lakši život ovde, i tako da... Eto, to je jedna neka razlika između devojaka i suština je u tome da oni imaju malo teži život gore nego što imamo mi ovdje. A što se poštovanja i odnosa prema suprugu tiče? Pa, tu je malo
malo bolja situacija, eto. Oni, takvi su slovi života još gore, da oni poštuju te starije. Mislim, poštuju roditelje, poštuju babu, dedu. Ima poštovanja, ne kažem ja, ali gubi se na neki način ovaj, taj smisao za, kao da kažem, za stare, za tu porodicu, većinom hoće da žive ovaj, sami, da se to odvoji tako. Jer suština života je tamo, ja što kažem, teže život. Nemaju svi vodu, nemaju svi, nemaju dobar put, ovo, ono i tako, da suština je u tome. Jeste. A što se odnose prema suprugu tiče? Pa i tu je malo bolji odnos. Malo i više poštovanja. Bez obzira na sve uslove života i kako što sve kažem, ali malo više poštovanja među supruga i supruge. To je malo više poštovanja ima tu, tako da. I ovdje ima poštovanja, ne kažem, svaka čast, ali tu je neka razlika, ja kažem, suština života. Znači, suština života, njihov život tamo i ovdje, o tome se radi. To je to suština cijela.